Dobrodošli u novi podcast Viver je život kao takav. Moj današnji gost jeste profesor filozofije Dragan Prole i po meni jedna vrlo zanimljiva tema, posebno kada se uzme u obzir ono što danas živimo, a to je život kao performans. Profesore, dobar dan, hvala što ste se odazvali pozivu. Hvala vam na pozivu. Kako vam se čini ova tema? Da li je tačno, dakle sad govorimo sa aspekta filozofije i sa aspekta onog što vi vidite u kontaktu sa mladim ljudima, odnosno vašim studentima, da li je danas život stvarno performans? Pa treba da se malo uputimo u jedno vremensko putovanje i da zamislimo ljude na Agori u Atini, recimo u 5. veku pre nove ere, i da pomislimo da je njima bilo baš sasvim svejedno kakav će utisak ostaviti u javnosti. Pa nije im bilo svejedno. Dakle, od uvek, od kad postoji javnost, od kad postoje ljudi koji su u zajednici, koji jedni drugi posmatraju i koji jedni drugima stiču utiske, od tad postoji život kao performans. Dakle, jedna je stvar, kad smo mi u privatnom prostoru, van javnosti, tad imamo svu slobodu da se ponašamo kako želimo, dok smo u javnosti, pak svesni smo pogleda drugih koji su upereni na nas i sprem toga se određujemo na ovaj ili na onaj način. Ono što ja vidim kao razliku današnjeg vremena u odnosu na Agoru iz Atine od 5. veka pre nove ere, jeste pre svega demokratizacija te javnosti. U smislu mogućnosti svakog pojedinca da bude prisutan u javnosti na način na koji on želi ili ona želi i da organizuje to svoje prisustvo onako kako želi. Dakle, te mogućnosti su neuporedive i to je ono što naše vreme zapravo karakteriše kao posebno. Da li to znači da su samo vidljivije? Dakle, da nešto što je postojalo od vajkada, da mi u javnosti želimo, ako realno želimo da se predstavimo boljim, ako ćemo realno i podcast, jeste, ili da, neka vrsta performansa, da li je taj performans sad samo vidljiviji? Zahvaljujući društvenim mrežama i time što i ljudi koji inače možda u nekoj drugoj prilici ne bi bili toliko vidljivi, sada to jesu i mogu da prikažu svoj život. Apsolutno, to je jedna velika demokratska tekovina. Mi smo u stanju da svaku novinu reagujemo vrlo negativno i to je osobina starosti uopšte. Jer starost ne nudi, mentalna, ne mislim biološka, ne nudi ništa novo, nego kuka i jadikuje sprem onog novog što se pojavi i ne čini ništa drugo, dok je mladost s druge strane entuzijastična i vidi svoju priliku i neke nove mogućnosti u tom novom. I to je prosto prirodno i tako je uvijek i bilo. Ono što je tu meni interesantno jeste ne samo ta vrsta pojedinačne mogućnosti, to je zaista revolucionarno novo, treba se setimo pre 60 godina reakcije na televiziju. Dakle, televizija je bila jednosmeran medij, sva publika je mogla nemo da sluša i prosto nije bila ni na koji način mogućnosti da učestvuje. I prve kritike televizije od pre 60 godina su išle u tom smeru koji se i ostvario u savremenom svetu. Dakle, mogućnost izražavanja spada u fundamentalne antropološke fenomene. Dakle, čovek jeste biće koji ima potrebu da se izrazi na sebi svojstven i specifičan način i ukoliko takve mogućnosti čovek dobije, to može da bude samo bolje i znak nečega što je bolje. Sad, druga je stvar što mi sa komunikacijom imamo jednu neobičnu i po mom sudu krajnje paradoksalnu konstelaciju snaga. Ja to zovem ovako, dakle, odnos između moći i mogućnosti, obe potiču iz iste reči grčke dinamis, a ona znači jednu dinamiku imamo, jeli? I imamo moć i mogućnost kao potentija i potestas u latinskom jeziku. Sad, šta se dešava? Što su mogućnosti komunikacije manje, moći komunikacije su veće. Šta to znači? To znači ako ja vama pišem pismo i znam da ćete čekati 2 meseca to pismo, ja moram da se potrudim da što bolje sročim šta će to meni dešava u životu i na taj način, kroz taj napor i vežbu, ja treniram svoje moći komunikacije. Danas ja vama pošaljem 3 reči preko Instagrama ili Vibera ili e-maila. Dakle, danas vi dobijate u sekundi, vi ste u Australiji, nekad bi to putovalo mesecima, danas dobijate u sekundi to što ja vama želim da kažem. Ali to što ja imam da vam kažem je vrlo šturo i problematično. Dakle, tu vidimo jedan paradoks ljudske istorije i civilizacije, da što su moći manje, mogućnosti su veće i obratno. To je onaj deo koji nam
koji nam pojava tih savremenih medija daje razlog za zabrinutost. I zaista u tom smeru vidim fenomene kojima treba obratiti, na koje treba obratiti pažnju, kada tome dodamo i tu veštačku inteligenciju, čuvenu, koja takođe još više kažem, smanjuje potrebe da se vežbam i da prosto mogu da se oslonim na nešto što mi dugoročno stvara problem u mogućnosti. Ali gde se nalazi ta tačka gde iz tog privatnog prelazimo u javno? Dakle, sada su naši životi, naravno tu uvek postoji odluka da se ne dele stvari koje su deo privatnog života. Ako imate neku mogućnost, ako je nešto dostupno, ne znači da to morate i da prihvatite i da na takav način živite. Ali i u filozofskom smislu, kada prestaje, ne mislim banalno, ta tačka privatno prelazi u javno? Ako sam dobro razumeo na šta ciljate, mi imamo prvo jedan širok dijapazon, jednu izuzetno bogatu lepezu mogućnosti koja se i potreba. Dakle, kad pratimo samo genezu, kako je Facebook prvo eksplodirao, pa danas Facebook potpuno je relevantan. Mada još uvijek ima najviše korisnika, ali su oni pasivni najčešće. I kako neki drugi mediji, poput Instagrama, koji je ta vrsta reklame i neka vrsta samo promocije. Ali dovoljno da pratite samo pojedince, uopšte ne treba pratiti neki širok dijapazon ljudi. Pojedince, vidite da ta vrsta potrebe i ta vrsta prisustva i pojave na Instagramu beleži jednu neverovatnu amplitudu. Dakle, kreće, zagreva se, ima neku vrstu svog vrhunca i nestaje, hladi se. Zašto? Šta se desilo? Pa ljudi su prosto i živeli tu svoju potrebu da se prikažu, ispunili taj impuls i videli da se ništa strašno nije desilo, niti se ništa posebno nije desilo u najvećem broju slučajeva i prosto su nastavili dalje funkcionirati. Dakle, tu ne bi trebalo biti previše strog, niti ako kažem, surov kakvi mi umamo biti jedni prema drugima, nego prosto vidjeti da to ima jedan svoj prirodni ritam, prirodni tempo i da se mi kao pojedinci razlikujemo i to je sve u redu i protiv toga ne treba biti. Ali ne znam da li ćete se složiti sa mnom da mi na takav način predstavljajući sebe, ajde sad uzeli smo za primer Instagram, mi na neki način i konstruišemo taj neki identitet, odnosno sliku koju želimo da prikažemo drugima. Mi smo potpuno nešto drugačije, da ne govorim o fizičkom izgledu, filterima i tako dalje, gde ste vi potpuno druga osoba u prirodi, a drugačije izgledate na mreži. Dakle, da li mi tu negde i konstruišemo taj identitet i koliko je to može biti opasno da stvorimo o sebi sliku nečeg sasvim drugog, jer ja kada posmatram neke ljude na mrežama, a poznajem ih ovako, oni to nisu. Pa moramo da osvestimo da je to jedna vrsta posledice sveta u kojem živimo. A svet u kojem živimo obeležavaju vedete. To su likovi koji su prevashodno iz show biznisa, iz popularne kulture, koji su lepši od sami sebe. Dakle, lepši su od sami od sebe, mi mislimo da stvarno izgledaju tako u privatnosti. Ne. Dakle, tu vidimo jednu vrstu mimikrijske ili možemo kažemo evolucijski, to je neka vrsta prilagođavanja. Ti živiš u ambijentu u koji favorizuje idealizovane pojedince, onda ćeš ti da konstruišeš takvu idealizovanog pojedinca, ali ne s nekom pretenzijom, nego ćeš neke highlights, neke najbolje momente samog sebe, na nekim putovanjima, na nekim partijima, na nekim događajima, da izdvojiš i pokažeš fotografije bez puno pretenzije, ali to je prosto to. Eto, mogu ja biti bolji od samog sebe i to prikazati drugima. U tome ja ne vidim ništa opasno. I prosto vidim jednu vrstu mimeze sveta u kojem živimo i koji nije uopšte loš. A šta bismo kad bi bilo obratno, kad bismo najgore momente samih sebe imali kao popularni, to bi bila potpuna katastrofa. Ali da li možemo onda reći da se mi u neku ruku na takav način takmičimo sa samim sobom? Dakle, moguće je i da mi tom slikom koju prikazujemo u javnosti i samom sebi pokazujemo ne toliko možda spoljnom svetu da smo bolji nego što smo mislili. Da li nam i u tom smislu može nešto pomoći na tom nivou samopouzdanja? Apsolutno ste u pravu i drago mi da ste to pomenuli. Dovoljno se setimo trenutak u kojima ima nekoj u kojima smo mi pokazali fotografiju, vidi kako sam bio lep, vidi kako sam bio zgodan, vidi kako je ovo dobro. Prosto se vidi neka energija na toj fotografiji koju trenutno nemamo. Naravno je to jedna vrsta
oslonca, jedna vrsta samopouzdanja koji je u životu izuzetno važan. Dakle, mi, kažem, možda smo prestrogi u svakidašnjici jedni prema drugima i umesto da imamo neku veću vrstu empatičnosti koju bih ja preporučio, da kad prepoznamo nekog bliskog prijatelja, vidimo nam nije dobro, kažemo možeš bolje, idemo, podrška samo, nema smaranja, nema pitanja šta ti je, nema unošenja u neku dubiozu koja ničemu ne vodi, nego jedna vrsta međusobne podrške kakvu nam pružaju ili mogućnost da nam pruže takve momenti i takve situacije. Moram priznati da ste vi u neku ruku tu blaži. Dakle, imate razumevanja za sve to. Ja kao novinarka neke stvari vidim možda malo drugačije. Sad ćemo reći na šta mislim. Dakle, to naše javno ja, ono može biti i vrlo opasno, u smislu da samim tim smo spremni da prihvatamo stvari koje možda i ne bi trebali. Dakle, vi sad kada posmatrate društvene mreže, vama se nameću neke vrednosti koje to nisu. Na primjer? Pa, na primjer, da moraš se hraniti na ovakav i na ovakav način. Moraš izgledati ovako i onako. Postoji standard u kilaži, postoji standard u ovome. Dakle, ti ako na bilo koji način odstupaš od toga, to tebe može i trigerovati kao, ok, ali ja nisam takva, nisam visoka toliko i nemam kilažu toliko, nego sam ipak malo niža, imam koji kilo više, ali to nije ništa loše, razumete? Znači, ja posmatram i u tom... To je uvek postojalo. Šta mislite, u 13. veku to nije postojalo? Ja govorim, ne, jasno, ali je vidljivije. Mora da bude debeljuškasta, da se pokaže da je zdrava, mora da... Razumete, to je danas, mi bismo takve žene nazvali krš. Kad smo u slengu i kad smo strogi. Dakle, ti se kriterijumi menjaju, oni imaju neku svoju estetiku koja nema nikakve veze sa ničim drugim, nego sa vremenom u kom se kreira, sa njegovim vrednostima. A naravno da mnogi ne mogu se uklope u ta merila. Naravno da 99% ljudi nije idealna kao ovi nekakvi koji su izabrani da se predstavljaju. Ali tih svih 90% ljudi ima priliku i da vežba, i da se hrani kako želi. Ja mogu da kažem, mene to ne zanima. Ali ću onda imati masne kiseline, bit ću nervozan, loše ću spavam, bit ću ovakav ili onakav, ili mogu pak da se bavim sportom i da se zdravije hranim, pa ću se bolje osjećati. To je sve stvari individualnog izbora. Ja ne vidim bilo kakvu opasnost u tome što neko osvesti da se ne uklapa u neku vrstu nametnutog klišeja, jer imamo mnoštvo pop kultura i subkultura koje se upravo hrane time. Dovoljno spomenu punk i takve pokrete, koji namerno izgleda potpuno suprotno tom klasičnom nekom engleskom izgledu i načinu odevanja i tako dalje, i to ide do nekih pojava poput svih tih neprihvatljivih, poput povraćanja, podrigivanja i svega ostalog, da ne spominjem. I na tome, na legalizaciji i legitimaciji svega toga je zasnovana ta kultura. Dakle, od uvek je postojalo u zajednici, od uvek je postojao sukob između onoga što je kliše, što je nametnut način ponašanja. Danas se setimo Diogena iz Bureta, čuveni primer čoveka koji namerno živi kontra svih onih očekivanih i društveno prihvaćenih standarda i kriterijuma, ali u tome gradi upravo svoju egzistenciju. Mi smo odavno, još pre pola veka, stupili u period u kojem je sasvim legitimno izgraditi jedan paralelni tip egzistencije, ali iz njega moraš da stojiš, moraš da izgledaš autentično, možda imaš 30 kila više ili 15 kila manje, niko ti neće zameriti ukoliko
to nosiš na način koji je prihvatljiv. Apsolutno se slažem sa vama, problem je jedino kada kod mladih ljudi se stvaraju, nameću neke vrednosti koje u principu... Ja sam se pristravio kad se pojavile zelene kose i crvene kose i naranđaste kose, ali one gadne crvene kose. Ja sam rekao, Bože, neću valjda te dočekati da devojke izgledaju ovako. Mene to užasava. Recimo, to je moj lični no-go, to je današnji slang, no-go, ali to je moja stvar. Mislim, i naučio sam se, navikao sam se. Iz početka sam dosta burno, ne znam odakle mi to, ali vremenom ima prosto, nije prevladao, rekao sam ovo da ne prevlada. Ali moram samo da se referišem na jedno, dakle, jako volim kad ima ovako vrstu razgovora, dakle, punk je bio pokret po sebi u smislu društvenog angažmana i kritike društva u kom živi. On je imao vrlo značajnu kulturološku ulogu. Ja mislim da popriličan broj ljudi koji imamo prilike da vidimo na društvenim mrežama ne mogu da se time pohvale. Ali, okej, mislim, razumem šta je bila vaša poenta. Pa, znate kako, mi imamo danas pisace, pogledajte sve ove nagrade, ni nove nagrade, u proteklih par godina. U izboru, ako je to pobedilo, to što je pobedilo ne može se čita. Ja sam obe poslednjeg dobitnika pročitao do strane broj 12. To ne može čitati, to nije književnost. Ako je to pobedilo od 130 knjiga, pa kakvi su tek ovih 129? Dakle, produkcija je masovnija i govorimo o književnosti, a romana nema. Pa ne može nastane u Srbiji roman svake godine, nikako. A nagrada mora da se da svake godine, pa onda se nekom da, eto, vi ste dobili nagradu, nema veze to ni sa književnošću, niti vi znate rečenicu ljudski da sročite. Ali dobijete nemoj nagradu. Evo ja sam, Andrić nije, ali ja sam. Dakle, što hoću da kažem? A demokratizacijom izražavanja, kao posledicu, imamo mnogo veći stepen izražavanja, što je u redu, to je demokratski, jel? Ali kvalitet u tome, pa nemojte očekujete srazmeran kvalitet. Nemojte uopšte očekujete, bit će nesrazmeran kvalitet. U smislu, ne samo ličnih promocija na društvenim mrežama, nego u smislu pisanja poezije, Vasko Popu nagradu, pogledajte, tu u 2-3 godine ima jedna ili dve zbirke. A koliko ima predloženih knjiga? 90. Pa tako istu logiku, istu matematiku možete prebacite u društvenim mrežama, gde još ima, po mom sudu, i duhovitih, i sasvim prihvatljivih, čitljivih, lucidnih. Zašto? Zato što su kratke. Jedno je napisati roman, a drugo je napisati štos ili neku poruku. Kratke su i to je forma koja je prihvatljiva u našem vremenu i tu je zapravo kvalitet izražavanja, po mom skromnom sudu, bolji nego u poeziji, u književnosti danas u Srbiji. Šta kaže vaše iskustvo sa mladim ljudima, sa studentima, s obzirom na to da ste profesor na Filozofskom fakultetu, u kojoj meri, ali dobro, ipak imaju vas za profesora, ali ajde, u kojoj meri oni razumeju, dakle, značaj društvenih mreža, odnosno to prikazivanje, to njihovo javno ja, i koliko im to može pomoći kasnije u karijeri i u poslu kojim žele da se bave? Ja mislim da tu niti Filozofski fakultet, niti Akademija umetnosti na kojoj gostujem nije neka vrsta posebnog slučaja u odnosu na vreme. Dakle, mi moramo shvatimo da nismo mi ti koji smo stvorili vreme, nego je vreme to koje je nas stvorilo. I da su slični, kako kažem, i procenti i slični srazmere u smislu onih koji su u stanju da to koriste za sebe na produktivan način. Ima takvih, ima pasivnih konzumenata, ima onih koji su u stanju da karijeru guraju na taj način, ali mislim da smo mi tu smešni u odnosu na zapadnu Evropu, koja je mnogo više otišla u smislu radne etike. To je ono što nama nedostaje na masovnom planu i jedna vrsta samosvesti koliko se moramo potruditi da bi nam bilo u redu. Mi još uvijek živimo posledice socijalizma u smislu koji je nudio ljudima poslove, danas to više ne nudi, ali mi imamo još uvijek neku vrstu posledice u negativnom smislu, jer očekujemo da će nam vreme dati nešto što vreme uopšte nam ni ne nudi, a kamoli da nam daje. Samo kao ilustraciju, jedan moj kolega iz Belgije je dnevno prvih sat vremena ulagao u studiranje i u aplikaciju za posao. Dakle, taj čovek kao kapacitet za ono što radi je potpuno prosečan. Njegov trud uložen u traženje posla je nadprosečan, ali to svaki dan, sat vremena, je trebalo 4 godine. On je dobio odlično mesto na kraju koje je zadržao. Dakle, ozbiljno, mi smo daleko od toga. Mislim, ja sam bio šokiran šta on radi. Bio sam u 3. godini, ja sam rekao ti si potpuni manijak, ali ja volim manijake i sve u redu. Da bi mi on posle godinu i po javio, uspeo sam. To što si mi pričao, evo sad sam
napravio. Tako živeli manijaci, idemo dalje. Dakle, to iz naše perspektive nenormalno, a to iz neke druge perspektive potpuno normalno. Dakle, uložiti prvih satrana kad ustaneš u studiranje tržište rada, u aplikaciju tamo gde vidiš da ima prilike, u gubljenje ili poraza 1000 da bi se desila jedna promena. Hajde da se sad još jedan detalj da ne zaboravim. Evo YouTube je eksplodirao. Može se reći da je i to jedna od platformi na kojima je u demokratskom smislu može da se pojavi bilo ko i neko ko može da ponudi nešto i ko ne. To je vrlo ozbiljna alternativa i konkurencija onom televizoru o kom smo pričali na početku. Ipak je dvosmeran, vi možete ostaviti poruku, možete na bilo koji način uticati na neki sadržaj i tako dalje. Šta vi mislite o tome? Pa YouTube je, kako kažem, globalna pojava koja je plaćena nenormalno. Mi smo svi bili u šoku, pošto je YouTube objavio to koliko je plaćeno, odnosno onaj koji ga je kupio. To je, ako se ja ne varam, bilo 1670 miliona dolara. Ali kada? Pre 15 godina. To je bilo neuporedivo veći novac. Taj novac je uložio neko ko ima ambiciju. Viziju, ja. Ko ima viziju. Sigurno. Mi to ne razumemo. Da toliko količinu planetarnih sadržaja kanališe, da mi apsolutno nismo svesni razmera. Dakle, isprva godinama je funkcionisao potpuno besplatno. Vi ne vidite matematiku, ne vidite logiku uopšte. Zašto bi neko dao toliki novac, a ništa od toga nema? Kako bi se vremenom pojavile neke reklame, sasvim skromno, pa imate taj Prime, pa to nešto sitno platite kako ne biste imali reklame, i tako dalje, tako dalje. Dakle, mi vidimo da je u pitanju jedna perspektiva koja daleko prevazilazi naš uobičajen način razmišljanja, u smislu da neko organizuje medij i kanal za artikulaciju globalnih mišljenja i stavova i vrednosti. I tema koje možda ne bi, da. I kažu, recimo, moji prijatelji Sjedinjenih Država, na moje pitanje kako je Trump pobedio, šta je presudilo po vašem mišljenju, oni kažu podcasti. Joe Rogan. Joe Rogan, da. To je, da ste nekom rekli da podcasti odlučuju izbore u Sjedinim Državama, pre 10 godina smatrali bi vas ludim. A prosto se televizija, po mom sudu, u Srbiji se neobično mnogo gleda i to je dokaz da mi stojimo u smislu neke medijske pismenosti. Televizija je potpuno retardirani medij koji napušta i mislim da će, ako budemo i bolji radio, biti daleko popularniji za 10 godina u televiziji, što je reći danas potpuno ludo i bez veze, ali televizija definitivno sa novim generacijama odlazi u penziju, odlazi za neke druge ljude, dok će ovakvi mediji relativno kratki, informativni, sa idejom, sa misijom nekom, preuzeti, bili oni radijski ili podcasti ili takve vrste komunikativnih formi, definitivno preuzeti primat. Našoj generaciji radio je bio vrlo blizak i ja se iskreno nadam da će se ponovo vratiti. Mislim da na talasu ovih podcasta koje možete slušati na Spotify-u, gde samo imate zvuk, da će to negde biti ta vrata da se radio ponovo vrati u opticaj. Nadam se da smo sve rekli. Nikad ne kažemo sve, mi smo tek dotakli, da. Vi i ja smo imali ovde jedan performans. Nadam se. Je li tako? Da. Imali smo jedan performans. Hvala što ste se odazvali pozivu. Bili ste odličan gost. Zvaću vas ponovo. Hvala vam. Hvala i vama što ste ovih 30 minuta bili sa nama. Moj današnji gost bio je profesor filozofije Dragan Prole. Tema život kao performans. Ako vam se dopalo ovo što ste videli, molim vas ostavite like i zapratite ovaj kanal i sa nekom možda za vas zanimljivom temom, nadam se da će biti, vidimo se uskoro. Pozdrav!